A ko su odgovorni projektanti za arhitektonsko-građevinski deo projekta? Ja sam naveden kao odgovorni, ja sam ja autor objekta, bez svega. Radili su ga drugi, ali sam ja naveden kao autor objekta, kao odgovorni projektant. Jer to je moje autorsko delo, ja sam imao, nije mogu drugi da se potpišu, jeste mene, razumete? Da. Ima tu saradnika svakako puno, ali je odgovorni samo jedan, a to je onaj koji je dao ide rešenje objekta. I onda ste vi krenuli posle tog idejnog rešenja, vi ste krenuli da izrađujete glavni projekat, tako? Da, direkcija je dobila zadatak iz takve ugostopne sa Skupštinu grada da se tako, napravi glavni projekat od tog mog idejnog rešenja. Da, i s obzirom kako je direktorka objasnila, vi niste imali vremena da idete projekat? Naravno, ja sam način, ja sam bavio mnogim strašnim drugim stvarima da bi se bavio u ovo radno vreme projektovanjem. Ali niko u direkciji drugi nije to mogao da radi taj projekat. I onda ste bili prinuđeni da angažujete podizvođača. Naravno. I sada, pošto je... Vi morate imati predstavu jedne s druge jedne strane, da, i morate imati predstavu da znate šta znači raditi glavni projekat jednog tako velikog objekta koji ima 5600 kvadrata. Znate, znači to... Vi morate da se posvetite tom projektu 24 sata. S obzirom da je izrada košta 30.000 evra bez PDV-a, pretpostavljam da je veliki posao u pitanju. Ne, to je preveliki, a to je džabe, a to je džabe cifra. To je cifra učinjena prema gradu da bi grad to napravio. Inače, takav objekat se radi među 12 i 15 evra po kvadratu. I sada firme koje su taj posao dobile, vjerojatno su smatrale da nije toliko mala cifra čim su pristali da rade taj posao. Znači, za nekoga je to ipak da vam kažem, bio dobro posao. To su naše kolege, moje kolege recimo, da, sa kojima živim već 55 godina u gradu i one su nama učinile, bukvalno učinile uslugu da nam za te pare napravite projekte. S obzirom da ste vi bili u tenderskoj komisiji, vi ste i birali te firme, a i kako ste sami... Ja nisam birao firme, ja sam samo birao kome će se poslati zahtev za ponudu. Aha, vi ste to izabrali. 18 firme, nije bilo... A od tih 18, kako ste izabrali baš šest? Cena je bila kriterija. Cena je bila kriterija. Ja sam uzeli da za što manje dobijemo novac. Da, e sada, s obzirom ste rekli da cena je ovako i onako, nije bilo dovoljno para da se plati to koliko zaista vredi. Neko je nudio da će uraditi za manje pare. Ali, da li možete da nam objasnite s obzirom da je izabrana firma Atrium, koja je dobila najveću vrednost ugovora, oko 954.000 dinara, to je približno 10.000 evra. Da li su tu neki, prevagnuli neki lični kontakti, sem same cene? S obzirom da ste vi u toj firmi dugo godine radili, da ste blisko povezani sa tom firmom? Zato što ja nakon ovoliko godina rada, znam sve firme u gradu. I ja sam možda jedan od retkih sa kojima sam savršen odnos sa svim projektantima u gradu. Zašto? Ja sam prijatelj sa svima, ali sam s tom porodicom možda malo bliži. Ne samo što sam bliži, nego što znam da će tamo taj posao da bude dobro odrađen, što je meni bio prvenstveni cilj. Razumete? Znači, upravo zato, ali nije to bilo presuđujuće bila cena koja je ponuđena, molim vas. A, na primjer, druga firma koja je dobila takođe ugovor vredan 10.000 evra, Arhikon, vlasnica te firme i potpisnica ugovora, Hadži Snežana Stanković, je majka jednog od vaših radnika. Jeste. Ivana Stanković. Mm-hmm. Da li u taj neki moment rodbinski presudio u tom poslu koji ste iskopili se? Pretpostavljam da jeste, to između njih je dogovor, ali i opet cena bila bitna. Opet je cena bitna, cena bitna najbitna. Pa ne, ali s obzirom da govorimo o državnim parama i govorimo o nekom projektu koji se ostavlja manat građanima, da li možda neko drugi može taj posao mogao da uradi, da li je tu došlo neke nelojalne konkurencije ako je neki vaš prijatelj ili majka nekog od vaših radnika dobila taj posao. Samo sam to htjela da razmislim. Da li vi mislite da tu ima osnova za sukob interesa ili tako nešto? Ne znam da li ima sukob interesa. To bi neko nadležni mora da otvrđuje, a ne ja, znaš. Da. Ja iz ove pozicije, naravno ću treći da nema razlaza, kako je tu sukob interesa? Što njegova majka to radi, mislim. Da. Ali radi se o novcu građana, znači građani bi hteli da znaju kako taj novac je otišao. Taj novac je otišao tako na te stvari, iz tog posla, iz tog novca je napravljeno to i to. Da. Mi 18. sad puštamo u bazen, znači on je realizovan za minimalan novac. Da. Ja bih vas volao da vas uputim ovako kao lajke, da se raspitite po ostalim birojima, da vidite koliko taj posao košta u drugim birojima. Znači, možda mogu da govorimo i tako, ako već potenciramo te bliske neke odnose, onda iz tih bliskih odnosa proistekla minimalna cifra, za koju nigde na drugom mjestu ne biste dobili postoji. Ja vam to tvrdim. Znači odgovor mi ja tvrdim. Kao prednost Nije prednost, sam iskoristio to. A to vam tvrdim, odgovorno tvrdim, evo, pitajte gde god hoćete, da se za taj novac, taj posao nikad ne bi dobio.
Pretpostavljam, pošto sam direktor objasnila da van Kragujevca, sem u Beogradu, ne postoje firme koje bi to mogli da rade. Upravo to je još jedan razlog koji ja malo pre nisam rekao. Taj zakon o pomoći građevini je donao i uredbu koje mi je naložio koje firme mogu da se bave i projektovanjem i izvođenjem objekata koji se finansiraju iz tog zakona. Razumete? Znači, u Kragujevcu... Neke referencije ni mi ne ispunjavamo, ali to... U Kragujevcu ne postoji nijedna firma koja zadovoljava te kriterijume, osim tehničkog urbanizma. A evo ispade da Arhim Ali ne, to je, ali mi smo uz nosioc, direkcija nosioc posla koji je jedan segment toga poverila nekome. A da li neki drugi poslove koji će direkcija sigurno dobijati, čujem već dobijate, samostalno radite ili radite sa podizvođačima? Za sad radimo sve samostalno. Za sada sve samostalno radimo. I ambulantu četvorku i podzemnu garažu. Da. A da li bi mogao taj onda princip koji je primenjen na slučaju bazena da se ponovo primeni, da te firme Arhim... Moguće, zašto nije moguće? Da. Zašto ako nam to bude neko rešenje i ako bude povoljna ponuda, zašto ne? Ali vidite zašto vas to pitam, zato što bi moglo osnovno da se sumnje da će neke firme, dve, na primjer, te konkretne firme, za svojih prijateljskih i rođačkih veza sa ljudima bliskih gradskoj vlasti ili sami direkcije za urbanizam, imati mnogo povoljniju klimu za ostvarivanje profita i mnogo bolje... Ja se ne sekiram to dobiti. Nego ostale neke firme koje bi možda želele da budu lojalna konkurencija. To biće zahtev za ponudu. Ako daju jeftinu, dobit će one. Nemojte da se to plašite. To sigurno, budete ubeđeni. Ovde je novac bio presudna stvar. Jer smo mi kao direkciju govorili jeftinu i molili smo jeftinu da prođemo ono sa sadnicima. Da. I da direkcija isto posla zaradi, naravno, kao što se radila.